uopšte ušao u pesmu. Oni su stali, on je onako pogledao začuđeno, kaže, šta ne valja? Rekao, čekaj, stani, idemo iz početka. Ta proba je proletela kao koncert. Jedna za drugom je pesma išla, mi smo to odsvirali, ja sam shvatio da sam dobio nešto najbolje u muzičkom smislu u mom životu što mi se desilo. Sa Tomijem evo već 21 godina sam zajedno. On je čovek koji je isproducirao 3 albuma u mom životu, jedan koji smo uradili na engleskom jeziku, imamo 8 pesama na engleskom i od tih 8, 4 smo preveli na srpski. Taj album se zove Blood Avenger. Power Music je izdavač, Ogranak Pinkov. Drugi album koji je isproducirao je Da se ne zaboravi, koji je bio izdanje Granda, sad smo ga reizdali za Hi-Fi centar, gde smo tretirali obrade pesama sa XU prostora. Da, pričat ću mi o tome kasnije. Live album koji se zapravo samo putem slike i tona preneo na YouTube i audio na nosač zvuka, opet u izdanju Hi-Fi centra, koji je zapravo snimak online koncerta koji smo uradili nakon moje korone, koju sam ja bukvalno jedva preživeo, sećam se, 1. decembar 2020. Ja bih čak rekao možda poslednji koncert na velikoj sceni dečijeg omladinskog pozorišta Dadov u onom starom ruhu u kom se Dadov nalazio pre nego što je krenuo u renoviranje. Kad smo već kod pesama, da li je istina da vas je generacija 5 tužila da ne smete da izvodite njihove pesme? Jeste. Jeste i to je stvar koja mi je potpuno nejasna. To mnogo govori, sam taj čin mnogo govori o njima. I to je nešto što ja jednostavno ne mogu nikad da im oprostim. Znate, postoje stvari koje u životu ne treba raditi jer je to priča gde navlačiš lošu karmu na sebe. Neko veruje u Boga, neko veruje, ne znam ni ja, u šta. Ja verujem samo u kosmičku ravnotežu i u pravdu. Moje verovanje njima je bilo ogromno, gomila tih aranžmana i tih tekstova koji su nastali u tom periodu su i moje delo. Međutim, znaš kad veruješ nekom, pa taj neko to iskoristi, obrlati te, potpiše se i u trenutku kad je to trebalo dokazati na sudu, sećam se da je preko puta nas, kad smo se suočili prvi put, posle nekih 6 godina suđenja, sedeo je sudija koji je bio u invalidskim kolicima, nikad ga neću zaboraviti. Taj nadmen način komunikacije koji je on imao sa mnom je bio neverovatan. Kasnije sam saznao da je on čovek koji je jako dobar prijatelj sa njima. I u trenutku kada smo se prvi put suočili, kada sam ja rekao da postoje svedoci, znam da je maltene uličarskim jezikom sa mnom razgovarao, što je nedopustivo, i rekao da mu je pun kofer suđenja po pitanju ovog predmeta i da će doneti presudu, na što sam ja rekao, ovo nije u redu i nije fer, odakle vam pravo. Znam da me Krle i Ilke nisu ni jednog jedinog trenutka smeli da pogledaju u oči. Ja kažem, neka im je alal. Naravno. Ti samo budi dovoljno daleko je stvar koju je komponovao Bata Kovač. Pseto je stvar koju je komponovao Bata Kovač. Umoran od svega je stvar koju je komponovao Bata Kovač. Dolazim za 5 minuta je stvar koju je pisao Bora Đorđević. Tako da kad pogledate,